Daleko, daleko, na mjestu gdje snijeg nikad ne prestaje da pada, živeo je jedan beli Medo. Njegovo krzno bilo je mekano kao oblak, ali on se ipak svaki dan smrzavao. Bilo je tako hladno da su mu nosić i šape uvek bile smrznite. Medo bi svako jutro izašao iz svoje snežne pećine, protegao se i rekao: brrr, opet je zima. I onda bi se kotrljao po snegu, da se malo razgiba, ali bi mu bilo još hladnije. Medo je voleo svoj sneg, ali je duboko u srcu želeo nešto drugo. Svake večeri, kada bi se ušuškao u svoj snežni krevet, zamišljao je kako leti daleko, daleko, negde gde je toplo. Kako bi bilo lepo da odem tamo gde sunce uvek sija, šapnuo bi pre nego što zaspi. Jedne noći, dok je sneg tiho šuštao napolju, dogodilo se nešto neverovatno. U njegovu pećinu, lagano kao pahulja, ušetao je pingvin. Ali to nije običan pingvin. Njegove oči su svetlucale kao zvezde. Imao je krila, a u ruci čarobni štapić. Zdravo, Mediću, rekao je pingvin veselo. Medo je zapanjeno trepnuo. Zdravo, ko si ti? Ja sam pingvin, Vila pingvin. Čuo sam za tvoje želje. Ti bi da ideš negde gde je toplo, zar ne? Medo je ushićeno klimnuo glavom. O da, baš to želim. Pingvin se nasmejao, mahnuo štapićem i hop, na Medinim leđima su se pojavila ogromna bela krila. Blistala su kao da su napravljena od snega i mesečine. Sada možeš da letiš, rekao je pingvin. Medo je raširio krila, probao da zamahne i hop, poletio iz pećine. Snežne pahulje su plesale oko njega dok se penjao sve više i više. Prvo mesto gde su stigli bilo je jedno ogromno trešnjino drvo. Njegove grane su bile pune ružičastih cvetova, koji su svetlucali na suncu. O, kako lepo miriše, rekao je Medo i počeo da njuška cvetiće. Odjednom mu se čuo stomak. Joj, baš bih voleo da imam trešnje da pojedem. Pingvin se nasmejao, mahnuo štapićem i hop, drvo je u trenu bilo puno crvenih sočnih trešanja. Trešnje su same počele da padaju Medi u šape. Kako su slatke, rekao je Medo i smejao se, dok mu se sok slivao niz bradu. Pingvin je isto probao jednu trešnju i njih dvojica su se valjali po travi i smejali, sve dok im se stomaci nisu napunili. Gde sada? Upitao je pingvin. Na more, viknuo je Medo i raširio krila. I tako su odletili na obalu mora. Talasi su blistali, pesak je bio topao, a Medin repić je veselo skakutao. Medo je odmah potrčao da bućne šapice u vodu. Ali baš tada, kap kap, počela je kiša. Nebo je postalo sivo, a more nemirno. Medo je tužno seo u pesak i promrmljao. Ah, baš sam hteo da se kupam. Pingvin je odmah skočio, mahnuo štapićem i hop. Oblaci su se razmakli, sunce je zasjalo, a na nebu se pojavila ogromna svetlucava duga. Medo je veselo pljesnuo šapama. Sad je još lepše, rekao je i trčao po obali, ostavljajući tragove šapa u pesku. Posle mora Medo je poželio da vidi pustinju i tako su opet poletili, sve dok ispred njih nije zasvetleo zlatni pesak. Vidi kako sjaji, rekao je Medo, ali onda je dunuo vetar i pesak je počeo da mu leti u oči i nos. A, ptiha, kihnuo je Medo. O, ovo nije zabavno. Pingvin se opet nasmejao, mahnuo štapićem i hop. Sav pesak se pretvorio u latice ruža. Crvene, rozne, bele, plave, latice su letele svuda i padale po Medi. Pravile mu krunu na glavi. Vidi, viknuo je Medo, sad sam kralj ruža. I oni su dugo trčali po tom moru latica, dok su se piramide pretvarale u ogromne planine od ruža. Sve je mirisalo tako lepo da je Medo zaspao u sredini pustinje. Kada se probudio,
uzdahnuo je i rekao: Znaš, Pingvi, bilo je ovo divno putovanje, ali ja mislim da mi je dosta. Nedostaje mi moj sneg i moje malo brdo. Pingvin je klimnuo: Znam, kuća je ipak kuća. Mahnuo je štapićem i hop, Medo se opet našao pred svojom pećinom. Ali čekaj, rekao je Pingvi i iz svoje torbice izvadio malu staklenu teglicu. Unutra je svetlila topla zlatna svetlost. Ovo je malo pustinjske topline, rekao je Pingvin. Sada će ti uvek biti toplo, čak i kad napolju duva najhladniji vetar. Medo je nežno stavio teglicu pored svog kreveta. Svetlost je grejala njegovu pećinu i činilo se kao da je opet na suncu. Hvala ti, Pingvi, rekao je Medo i zagrlio svog prijatelja Pingvina. Pingvin se nasmejao, mahnuo štapićem još jednom i nestao uz mali oblak sjajnih zvezdica. Te noći Medo je zaspao toplo i srećno, a dok je spavao, smeškao se i mrmljao. Baš je lepo kad imaš prijatelja koji zna kako da ugrije tvoje srce i hladne nogice. I od tada njegov snežni dom više nikad nije bio previše hladan.